Ukoliko vam je ovo prvi put da vidite moje lice, ćao, ja se zovem Milica, ovo je kanal Milica M, like, share, subscribe. Ali ukoliko me znate od ranije, znate da kada sam tek krenula da snimam u 8. razredu, da sam snimala dosta videa poput saveta za učenje, kako položiti i malu maturu itd. itd. Sadržaj koji sada pravim je dosta različit od onoga što sam pravila u 8. razredu, jer jel te, nadam se da sam malo odrasla i malo sazrela. I ne brinite, štreberka Milica i dalje tu. Sama činjenica da sam otišla sama da živim u inostranstvo da bi stekla više obrazovanje govori o tome da škola igra bitnu ulogu u mom životu, verovali ili ne. I onda mi je bilo veoma drago kada je Via Akademika pitala mene da budem deo njihovog projekta, gdje ću snimiti par videa o studentskom životu u Holandiji, u različitim gradovima, na različitim fakultetima. Holandski nije jezik kojim se služim, tako da ne želim da izgovorim pogrešno ime ovog fakulteta. Sad ćemo da čujemo kako Google Translate izgovara. Vrije Universiteit. Vrije Universiteit, ok. Ali pre nego što kažem nešto o studiranju na Vrije Universiteit, kao i o studiranju u Amsterdamu, želela bih da kažem par reči o samom centru za obrazovanje Via Akademika. Kompanija sa sedištem u Beogradu koja pomaže studentima čitavog Balkana da pronađu odgovarajuće studije u inostranstvu, na najbolji način pripreme i pošalju svoje aplikacije i budu primljeni na željene programe. Direktno sarađuju i predstavljaju preko 100 univerziteta iz Evrope i Amerike, a kroz njihov mentorski program je već prošlo preko 800 studenta. Studenti koji su prošli kroz mentorski program Via Akademike i upisali studiju u inostranstvu nalaze se u zemljama širom sveta. Međutim, dosta njih izabere upravo Holandiju kao njihovu destinaciju. Zbog čega ova zemlja privlači toliki broj studenta? Sad ćemo da saznamo. Holandsko obrazovanje spada među najboljima na svetu. Ono što je takođe veoma značajno jeste da je veliki broj holandskih univerziteta među top 100 obrazovnih institucija na svetu na različitim rang listama. I upravo ovo je činjenica koju poslodavci širom sveta veoma cene, te ne verujem da ćete imati problema sa nalaženjem posla ukoliko odlučite da studirate baš ovde. Osim toga, Holanđani su narod koji najbolje pričaju engleski na svetu kao drugi jezik, što se ogleda i na fakultete, s obzirom da skoro svaki program nude, pored holandskog, i na engleskom jeziku. Upravo ta činjenica privlači veliki broj studenta iz celog sveta. Ono što je meni jako bitno jeste da je Holandija jedna jako održiva zemlja i održivost se ogleda u svakodnevnom životu ovde. Bilo da je to odvajanje otpada i reciklaže, konzumacija manje životinjskih proizvoda ili vožnje bicikla umesto vožnja kolima ili bilo kojim drugim prevozom koji je manje održiv od bicikla. Održivost je svuda ovde. Postoje mnogobrojne prednosti studiranja u Holandiji o kojima ću vam još pričati u narednim videima, međutim odluka da živite i studirate ovde dolazi sa određenim izazovima. Meni je lično najveći izazov predstavljalo navikavanje na vremenske prilike ovde, s obzirom da Holandija nije baš najsunčanije mesto na svetu. Vetar i kiše su česte pojave, a u određenim delovima godine vedro nebo je retka pojava. Međutim, vremenom se naviknete na sve, pa i na vožnju biciklom po najhladnijem vremenu. Ako ste osoba na koju jako utiču vremenske prilike, možda Amsterdam, odnosno Holandija, nije najbolje mesto za vas. Kako je standard života u Holandiji visok, tako su i cene znatno više od onih na koje većina nas navikla. I za kraj da završimo priču o lošim stranama studiranja u Holandiji, holandski fakulteti su jako rigorozni. Kako je holandski obrazovni sistem jedan od najboljih, studentima se nudi mnogo znanja, ali se isto tako očekuje da održavaju rezultate zadovoljavajućim. Upravo zato se dobra organizacija učenja podrazumeva za uspešno studiranje ovde. Tako da ukoliko umete da se dobro izborite sa stresom i sa intenzivnošću koja dolazi sa studiranjem u Holandiji, onda predlažem da dođete, ali ukoliko više volite laganiji i opušteniji tempo, onda definitivno ne preporučujem ovu zemlju kao zemlju za studije. Glavni grad Holandije, grad u kome ja živim, u kome se nalazi Vrije Universiteit, odnosno tema ovog videa, grad sa mnogim brojem kanala i mostova, velikim brojem uskih kuća i velikih prozora, grad kulture, grad koji broji 800.000 stanovnika, a čak 1 milion bicikala. Pre pandemije godišnji broj posetilaca ovog grada iznosio je oko 14 miliona, ali Amsterdam ne samo što privlači ogroman broj turista svake godine, već i privlači veliki broj studenta svake godine. Postoji nešto kod ovog grada zbog čega studenti rado dolaze ovde, ali zbog toga treba da postavimo pitanje šta tačno ljude privlači kod Amsterdama i koje su stvari koje možda odvlače ljude od ovog grada. U ovom gradu živi preko 170 nacionalnosti. To znači da ste stalno okruženi različitim jezicima i kulturama, ali raznolikost se ogleda u mnogim stvarima kod života u ovom gradu.
kao na primjer u broju različitih događaja, u kulturnom sadržaju ili na primjer u činjenici da ovde postoje restorani koji nude hranu iz svakog dela sveta. S obzirom da se ovde nalazi jedan od najvećih aerodroma u Evropi, Amsterdam je odlično povezan sa ne samo Evropom, nego bukvalno celim svetom. Od Amsterdama do bilo kog mesta u Holandiji vam uglavnom ne treba preko 2 sata. Amsterdam je jedan jako dinamičan grad, ali u isto vreme je jako opušten. Ljudi su takođe veoma opušteni i veoma otvoreni, tako da možete da budete to što jeste. Rekla sam, Holandija je skupa, ali Amsterdam ne samo što je najskuplji grad u Holandiji, nego je jedan od najskupljih gradova u celom svetu. Međutim, život u bilo kojoj evropskoj prestonici zahteva promene potrošačkih navika, što zapravo i nije tako loša stvar, pogotovo ako ste student. Jedna dobra stvar kod toga što sam se preselila u Amsterdam za vreme korone jeste da sam uspela da iskusim Amsterdam bez velikog broja turista i da vidim Amsterdam kakav je zapravo bez te buke i gužve koja postoji kada ga posećaju 14 miliona ljudi godišnje. Ali upravo ta dinamičnost života čini Amsterdam posebnim. Univerziteti ovde, kao i Freie univerzitet, vam pomažu u prvoj godini da nađete smeštaj, ali ovaj smeštaj je dosta ograničen, tako da ukoliko se prijavite kasno, postoje velike šanse da nećete dobiti smeštaj od fakulteta. Međutim, posle prve godine će sve biti lakše, jer dok upoznajete grad, pronaći ćete s kim i gde ćete da živite. Najbitnije je da sa nalaženjem smeštaja krenete što ranije i da budete strpljivi. U Amsterdamu se nalazi nekoliko univerziteta i viših škola i Freie univerzitet je jedan od njih. Osnovan je 1880. godine i nalazi se u južnom delu grada. Glavne vrednosti ove ustanove čine otvorenost, odgovornost i lična angažovanost. Ovo se ogleda i u imenu ustanove, s obzirom da se ime bukvalno prevodi kao slobodni univerzitet. Freie nudi 25 programa osnovnih studija na engleskom jeziku, dok na masteru postoji oko 150 programa na engleskom. Svake godine ovu ustanovu pohađa preko 25.000 studenta iz cijelog sveta. Međutim, kako ja sama nisam student ovog fakulteta, ne mogu vam dati više informacija od onoga što se može pročitati na internetu. Stoga sam odlučila da pozovem Kaću, moju drugaricu iz srednje škole, koja na ovom fakultetu studira psihologiju i koja zbog pandemije trenutno pohađa nastavu na daljinu iz Beograda. Ćao! Da ti ne bih oduzimala previše vremena, počet ćemo odmah sa pitanjima, a prvo pitanje koje imam jeste zašto baš Freie fakultet? Najviše to kad sam otišla tamo, atmosfera fakulteta i studente sam tamo upoznala. Osim toga je program super, psihologija je bila jedino što sam htela da studiram, tako da to mi se sve uklopilo. A kako izgleda program psihologije na tvom fakultetu? Pa ispiti su sve koje sam do sad imala i čula sam da tako i generalno budu, su multiple choice, znači na zaokruživanje. Časovi imamo tako 2 puta nedeljno, da kažem. Časove koje profesor daje, koji su duži, to su napravili da svi budu snimljeni, tako da sve možeš da gledaš kad god tebi odgovara. Kako je studirati fakultet u Holandiji dok si i dalje u Beogradu sa svojim prijateljima sa kojima si odrasla? Pa, jako je teško, ali i mislim da posle sad već, znači prošlo par meseci, mislim da je sad teže, ali fakultet kao fakultet mislim da se dobro prilagodio situaciji. Mislim na početku je svima bilo jako teško. Mislim da su prilagođavaju se, vidi se razlika, tako da mislim da će biti još bolje samo. A čemu se najviše raduješ što se tiče odlaska u Amsterdam? Radujem se nekom kao studentskom životu, jer ovde je samo kao i pre. Da. Teško je upoznati ljude naravno sada, tako da tome se radujem isto baš. Da li bi mogla da mi opišeš studiranje psihologije na tvom fakultetu u 3 reči? Interesantno je zbog cijele situacije. Izazov je i nešto novo je. Tako da to je, na primjer. Hvala ti puno, Kaća, što si izdvojila vreme za ovaj video. Nadam se da je sve okej, da sve ide super i jedva čekam da te vidim da li u Beogradu, da li u Amsterdamu. Odluka da studirate u inostranstvu podrazumeva odvajanje od porodice, život u nepoznatoj zemlji, improvizacija u svakom smislu te reči. S druge strane, odlazak na studiju u inostranstvu također znači da ćete upoznati novu kulturu, možda ćete naučiti novi jezik,
možda ćete se zaljubiti, možda ćete da steknete prijateljstvo za ceo život. Moja želja jeste da ovaj video i videi koje ću i dalje praviti u saradnji sa VIA akademikom pomognu bar jednoj osobi da donese pravu odluku na kojoj obrazovnoj instituciji da nastavi školovanje. Ukoliko gledate ovaj video, ali ne želite da se školujete u inostranstvu ili možda odlučite ni da ne upišete fakultet, opet se nadam da vam je bilo interesantno da vidite kako izgleda otprilike život studenta u Amsterdamu. To je bilo to, vidimo se sledeće nedelje. Nemam više šta pametno da vam kažem. Ćao!